Gdje ste ljudi? Evo nas ponovo u Minecraftu. Ovo je druga epizoda i nije nikakav specijal. Ali to je Seven. I sa nama je ponovo Nikola iz prve epizode. Ćao! Da, tu je on ponovo. Odlučili smo da snimamo 2 videa jer onako može nam se. Stari, nisam uradio dva moja pozdrava. Da, ajde. Da, to je Nikolin pozdrav. Evo, sad mora da napravimo crafting tablezi. Gde nam je crafting? Nemojte da... Šta je ovo? Pumpkin seed, ok. Šta je smešno? Ok, sad nam treba radna tabla. Nikolić je pustio gas, samo da znate. Lupa, ne verujte mu. Možete da pomirite. Prva zanatska tabla će da bude pored Stevana. Sad na njoj pravimo... Što ne može... Aha. Ovako. I krevet na njoj pravimo. Plup. I krevet će da bude pored Stevana. Sad ćemo da stavimo. Na loše mjesto, ali dobro, ajde. Ajde, Nikolić. Dobio sam 2 kreveta. Okej. Gledam sam dobio 2 kreveta, koji bug. Kako? Bagić. Yeah. Bagovi se dešavaju. Dobro jutro, Stevane. Ekstra. Treba da staviš 2 kreveta ovdje, znaš, i za mene i za tebe. Da. Je. Svako svoju... Sad skačemo. Će puknu federi, bre, nemoj. Će nam izaći dupe, bolje beži. Dobro. Sad idemo u mining, odnosno kopanje. Prvo ćemo da napravimo šta? Šta će da napravimo? Nešto i pošto. Znam ja šta će pravimo. Znaš šta će... Kramp. Tačno. Znaš li ti nešto, Bože mili? Sam ti ja! Drveni pikić. Provodađija. Idemo da nađemo neku... Andrija i Anđelka. Dobro, Nikola. 1 i 1 su 7. A ti si mnogo mi bedan. To su rime naše, najveće. Rime kao sami pleme. Mrzim moj grevet kad mi dođe tu, tako mi ga ubija. Već zombi, ali doladi malo. Brate, nisam ni krenuo već zombi, bože. A ja ne znam da se fajtam, samo da znate. Ako budem umrli 35-6 puta, nije do mene. Nego do... Mislim, jeste do mene, ne znam da se fajtam. A u pravom životu znaš. Brate, bolje ja da bežem pre zombija. Dobro, skupili smo dosta kamena za... Pa tu da čuje zombija, tu ima i pećina, znaš? Pa da, ali ja se plašim pećina. Ti se plašiš pećina. Ovako. Dobar dečko. Plaši. Pa šta ćeš sad? Prvo pravimo kameni pikanzi. Kameni pikanzi. Kameni pikanzi i možemo kamenu, ne možemo kamenu. Idemo da. Dobro shvatilo. Idemo na... Danas smo dobili peticu ja i Nikolić. Hvala. Bre, dobro. Iz matematike. Matematika nam ide. Šta ćeš? Idemo ovako, dok nađem ja neku pećinu, vidimo se, znači stopiramo. Ne znam kako. Evo, vraćamo se ovako. Nisam mogu da... U blizini nema nijedne pećine. Gledaj, je bila pećina, mi jedino ovdje nismo ih tražili. Koji smo mi kralj? Evo ti ga Uljgalj. Uljgalj. Koji sam kralj? Da, Uljgalj, treba nam Uljgalj za bakice. Uljgalj. Evo ga. To boli. Nikolića boli. Uljgalj, udrigaj. Idemo da napravimo baklju odmah. Prvo ćemo drveni ćemo ugalj. Ne, pa ovo je obično ugalj. Da, može. A da ne štedimo mnogo. Ne štedimo. Nikolić ne štedi to da znate.
Ja pevam kao Nikolić ne štedi zato što nije u bedi. Kakva rima, bože. Bože, ja i Nikolić smo rimitistari. I ovaj kad lupi. Rimitistari, Ja, ovaj kad rokeristati. lupi, bože. Ovaj kad lupi. Pa tak już powiedz. Jack of Lantern. Evo, Geografija. bakice nam trebaju. Nikolić im pevaju. Nismo mi gladni nismo. I Nikola krećemo u istraživanje. Ajde, idemo. Ja ću ti pomažem. Stani, ovdje, znači odavde smo došli, to stavljamo pa. Koliko si napravio? Opet. Koliko si stavio? 8. To Osam. malo, bre. Dobro, dovoljno će da bude. Neće da bude dobro. Dole skači. Ovako da napravimo stepenice. To si pametan. Hvala. Zaboravili smo na početku. Ne, to ćemo na kraju. Nemoj da spojlaš, majmune moj. Šta? Nemoj da spojlaš, moj. Deši se greška svakom youtuberu. Evo ti ga ugalj! Ugalj kad se vraćamo. Metal nema. Metal sve ima samo metal. I ti gledaj, Ajde bre, vraći se učinilo ne... mi se da sam vidio skeletona, znači ubio se. Pa jebi ga, da si ga vidio, ubio. I ostali bi mrtvi. Ne bi više nikad vidjeli na... Salmu. Da, Stevana. A zvaćemo ga Steva. Ne, zvaćemo ga... Ne, Stev. Pa Steva se i zove. Pa ne, zove se Stevan praktično. Mi će gi zovemo Stevan. Nikolić, ti si to stalno? Retarira nas. Ajde, Gigi. Gdje si rekao? Da? Ovako. Ovdje ćemo da završimo epizodu i nastavit ćemo u sljedećoj. Pa!